Aleksandra, ja moram odmah sada da pitam blist, na šta je pasi. Sjećaš se pre 3 mjeseca kad smo pričali, kad sam te pitao za Emira, da li tu može nešto se desi? Da se nešto desilo? Za Emira? Ne, stvarno Emira gledam, pa ne mogu kažem kao brata, jeste, on je fenomenalni dečko i prelep je. A znaš kad nekoga posmatraš nekim drugim očima i nema te hemije muško-ženske, nego nekako kao, ja njega zovem za savete, samo ga sve živo pitam kako da. Ne. Znači ništa, slobodan nije. A kažu mala žena od velike slađe, je li to slučaj i kod tebe? Pa šta, mi... šta ti kažu? Šta vi slušaš? Pa ja mislim da da. Znaš kako, otrov se čuva u malim bočicama. Koliko si otrovna? Pa ja nisam nešto otrovna, što nije i dobro toliko, ali pokušavam malo da se naučim da bude malo, ne mogu da kažem, trskija, ali da bude malo, malo bezobrazno. Jel te to košta karijere što nisi baš tako što kažeš malo trskija? Pa, znaš kako, košta me toga što nisam dostigla neki nivo koji zaslužujem, ali meni je ovo super za što ja trajam toliko godina i radim, pa sad, eto, Bog nije dao tu trskost, ali dao je ovo ovde talenat. Znači, zbog nije još dao neki dobar skandal. Kako? Bog nije dao još uvek neki dobar skandal. Ako moram na skandalima da postanem zvezda, onda ne moram. Ja kažem njemu isto baš... Ali mnogima su skandali bili temelji da budu danas velike zvezde. Pa hoću da te podsjetim recimo na jedan snimak za odrasle koja je jedna naša pevačica plasirala pa je postala ultra mega zvezda. Dan danas, da. Pa da, znam za to, ali... Pa iskreno ti kažem, no ti ja kažem, ja to nemam u sebi i ja to nikad ne mogu da nekako na stilu napravim. Tako da, za sad mi je ovako okej. Ja mislim da ću ja tek da napravim nešto što treba, što sam ja zamislila, a to su hitovi. Da ja imam dobre pesme, sad skandali, mislim. A da li si nekad zaključala katanas na mostu ljubavi? Nisam nikad i to mi je velika greška. Možda? Verujem da bi sad već bila onako i udata i sve da se zaključila. Kada ćeš se udati? Ajde, to te sigurno pitaju mama i tata, ti igrađaš časom. Iskreno ti kažem, to mi je pitanje nekako već postalo... Ne znam, kad se bude dogodilo, meni se nije desila prava ljubav još uvek. Ja sam baš dugo sama. Da kažem ono, preljubila sam se, odlepila sam i baš priželjkujem to, sad iskreno. Čekaj, moram i onako da te pitam, ljudski je pitati. Kažeš, sama si. Jel ti ne fali da imaš odnos sa nekim? Ako mi ne fali, naravno da pa mislim, moram da... Ja sam Emiru rekla, vidi, imam problem nešto ovde, nešto rešava, kažem, ima taj lek, sve odam me savjeta nešto. Ja, Bože. Emire, moj, znam je, znam je, i treći. Znam je, taj lek. Mislim da sad ne pogrešno ljudi, ali realno svakoj ženi, mislim, muškarcu, treba. Ljudski je. Ljubav. Ali kako je moguće, lepa si, fatalna, mislim, kad si promenila boju kose, sve se promenilo, negde došla neka energija, druga iz toga, drugačija. Da, drugačija trasa, znam je, primećem ja. Opasnije. Ali, ne kažem ali nije to obostrano, da kažem. Da mi se desi da se vidi meni neko, pa da kažem. Sve nešto kao počne, nešto mi zapali, nema te energija, ta hemija. Meni je potrebno baš dosta, možda sam sve zahtevna, ne znam. Šta prvo primetiš na muškarcu? Šta gledaš, fizički izgled, energiju, strast, pamet? Šta više da navedem? Prvo fizički izgled uvek, sad to nešto me privuče, kasnije pamet, kasnije sve. I onda kad uđem u to, uglavnom se desi problem. Ali ako ima i izgled i energiju, a nema strast, jel bi ostala sa takvim muškarcem? Pa možda sad u ovim godinama da. Pre ne bi i uglavnom sam grešila baš zbog toga kad gledaš samo strast da sve to puca. Nije sve u tome, mislim da bi ostali iz nekog normalnog dobrog muškarca koji je pametan. Ne volim se nekako, kada kažem gradske klase pa sad to Rolex i ovo, ne. Neki normalan koji će me poštoje pre svega moj posao. Opetila si se od lepe iz godine? Da. Boga mi da ti kažem, jesno. Jesi. Tako da, pa da, svaki moj muškarac je bio i lep i zgodan, ali... Prevarant ili nešto slično tome. Bez... E sad,
poslednji za koga ja znam, mislim ne znam da je poslednji, ali desila se ta prevara, Starleta je bila u pitanju. Da sad da. Zaziraš od takvih devojaka kad se to desilo? Je li ih izbegavaš? Ne. Ja sam zahvala Anđeli na tome. Ja sam rekla hvala joj, otvorila mi oči žena.